Kako bi naša deca bila bezbednija u saobraćaju, nastavlja se akcija Đaci vas mole usporite pored škole. Za đake prvake održano je edukativno predavanje Osnova ponašanja u saobraćaju, a poklonjeni su im i fluorescentni prsluci. U osnovnoj školi France Perše na opštini Rakovica nastavljen je osmi ciklus akcije Đaci vas mole usporite pored škole. Svim prvacima te škole su na edukativnom času predstavljene osnove ponašanja u saobraćaju i podeljeni fluorescentni prsluci kako bi bili uočljivi vozačima. Direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Service Andrija Čupković rekao je da će u naredna dva dana biti završeni edukativni časovi u svim školama na opštini Rakovica, a više od 1000 prvaka družit će se sa saobraćenim policajcem i glumcima koji će im objasniti pravila ponašanja u saobraćaju i ukazati na značaj nošenja fluorescentnog prsluka koji dobija svaki prvak u Beogradu. Ovo je još jedan način da se mališani edukuju kroz igru. Bezbednost dece u saobraćaju je prioritet i zbog toga najmlađim učesnicima u saobraćaju treba na pristupačan način objasniti kako da se bezbedno ponašaju na putu od kuće do škole. Zato je neprocenljiv doprinos akcije u kojoj oni već kao prvaci nauče da prelaze ulicu i poštuju saobraćajne znake. U planu je i akcija sa Automoto Savezom Srbije u okviru koje će se raditi na edukaciji osnovaca do 4. razreda kao i njihovih roditelja, rekao je Čupković.